Pozdrav, u današnjem videu još jedna samonikla, lekovita i jestiva biljka. Zaređali smo sa takvim videima, ali šta ćemo kad je proleće, a proleće je vreme kad stižu najlepše samonikle jestive biljke. Znači, danas je na tapeti crvena mrtva kopriva. Zove se mrtva kopriva zato što ne žari uopšte kad je pipnemo. Ona je jedna od prvih vesnika proleća. Znači, listove ima isto kao kopriva, samo je malo manja. Ima ove ružičaste listove, znači nisu crvenje nego i ružičasti. To jest cvetove, a listovi pri vrhu su ružičaste ili crveno-purpurne boje. Znači, jestiva je, dokazano je da leči mnoge bolesti, efikasne u lečenju. Možete naći na internetu i koje. Znači, crvena mrtva kopriva može da se jede iz sirova, može i da se sprema, koristi se cijela biljka, znači, malo je oporog ukusa. Znači, kad jedete malo je oporog ukusa. Veoma je česta. I ima je puno. Zamena sa otrovnim biljkama nije moguća. Znači, sve ove mrtve koprive, iako nemaju ove, koje god da imaju boje cvetove, one su jestive, samo su lekovite po drugim osnovima. Znači, crvena mrtva kopriva.